Brod u luci je miran brod, ali brodovi se ne grade u te svrhe. Ja sam pronašao svoju obalu i more mi više ne može ništa. Naši su izbori ono što nas definiše kao osobe, puno više nego naše sposobnosti. Ko smo i šta smo uistinu možemo videti po našim izborima. Dobra odluka dolazi iz iskustva, a sve ostalo dolazi iz loše odluke. I na kraju sve se svodi na te dve reči.